Zimska sezona za gradske službe počinje zvanično 15. novembra, međutim stvarne aktivnosti kreću sa prvim snežnim padavinama. Iskustvo sa snegom iz prethodnih godina kaže da pravila nema, pa mehanizacija, alati i ljudstvo moraju biti spremni. Sva mehanizacija koja učestvuje u zimskoj službi je već spremna, potpuno ispravna. Ljudi su naravno sa svojim priručnim alatima, lopatama, posipačima soli takođe spremni. Mi posjedujemo multifunkcionalna vozila koja imaju svoje zaposlenje, da kažemo, u letnjem periodu kada radimo na poslovima uređenje gradskih zelenih površina, javnih saobraćajnica, pešačkih zona. A u zimskom periodu menjaju se priključci na tim mašinama, pa su te mašine upotrebljene u potrebama uklanjanja snežnih nanosa. Teorijski snežnim padavinama vreme je posle 15. novembra. S obzirom na to da ni leta ni zime više nisu iste, zimska služba najviše posla ima u januaru i februaru. Pominjemo recimo godinu 2012. kada je u februaru bilo problema i naša iskustva unazad nekoliko zima govore baš u tom pravcu da posle nove godine, ako ima problema po pitanju količine snega, da je to neki period otprilike kada najviše očekujemo da će padavina biti. I ove godine mehanizacija javnog preduzeća za izgradnju će održavati prohodnost nekategorisanih puteva na teritoriji opštine. U gradskom jezgru, oko lokala i objekata kolektivnog stanovanja obaveze će imati, kao i uvek, zakupci i stanari. Uvek je najkritičnije oko zgrada kolektivnog stanovanja, gde još uvek nemamo naviku onih koji žive u tim zgradama da uzmu učešće u ovom poslu, uklanjanja snega i činjenja prohodnim staze kojima se kreću do svojih objekata. U zadnjih nekoliko godina primećuje se porast svesti ljudi koji vrše neku delatnost u objektima, u poslovnim objektima u centru grada. Prošle godine naročito smo videli da učestvuju u čišćenju snega ispred svojih objekata, što je sigurno za svaku pohvalu. Javno komunalno preduzeće Obrenovac ima u zalihama 18 tona soli od prošle godine, a nove količine stizaće sukcesivno i po potrebi.